Dragi prijatelji, evo nas i večeras u čudnim pričama, gde ćemo obraditi jednu priču koja ne samo da je čudna, već je i strašna. Toliko strašna kao da je izašla iz nekog horor filma. Događaj koji ćemo večeras ispričati, koji se desio u Čačku 8. aprila, samo je jedan u nizu koji se desio malte ne sa identičnim posledicama kao nasilje u porodici u zadnjih mesec dana u Srbiji. A šta je zajedničko za tih nekoliko slučajeva koji su potresli Srbiju? A zajedničko je upravo to što su deca ubila svoje roditelje. I to ne iz nekog hira ili bilo čega, već su bila ubeđena da su roditelji njih opčinili crnom magijom. Oni su smatrali da su njihovi roditelji demoni. A konkretno slučaj koji ćemo mi večeras obraditi desio se u mestu Kulinovci kod Čačka. A šta se to desilo u Kulinovcima u večernjim satima između 21 i 23 časa? Dogodio se pravi masakr. Upravo u ovoj ulici koja se nalazi iza mene noćas negde posle 10 časova dogodilo se trostruko ubistvo. Naime, 20-godišnji Ilija Glišović usmrtio je oca Sretena, majku Svetlanu i dedu Milana. Negde posle ponoći njegov brat kada se vraćao iz grada zatekao je strašan prizor. Prema informacijama koje imamo iz Čačanske bolnice, ekipe hitne pomoći nisu ni izlazile na teren, već su tela prebačena odmah u mrtvačnicu Čačanske bolnice. Nedaleko odavde, u čačanskom naselju Obrož, brzom intervencijom čačanske policije uhvaćen je 20-godišnjak koji je počinio ovo gnusno delo. Ne treba tako da se dešava. Kaže, žena ubio celu porodicu, maltene. I mnogo me potreslo ovo. Ilija Glišović, 21-godišnji mladić, ušao je između 21 i 23 časa, znači u svoju kuću, i izmasakrirao je svoju porodicu. On je to veče ubio svoju majku Slađanu, 49-godišnju radnicu fabrike trikotaže iz Čačka. Zatim je istim nožem ubio svog oca Milana, starog 58 godina, inače radnika tehničko-remontnog zavoda u Čačku. Da bi posle toga ubio svog dedu Sretena, penzionera starog 87 godina, koji je u tom trenutku sedeo nepokretan u invalidskim kolicima, koji je zavisio od tuđe pomoći i nije mogao da se brani. Svom unuku apsolutno nije predstavljao nikakvu pretnju. Nakon svega ovoga, Ilija je zaključao vrata svoje kuće i pobegao u nepoznatom pravcu. A ko je u stvari bio Ilija Glišović? Ilija Glišović je mladić koji je rođen 2001. godine u Čačku i u ovom gradu je završio osnovnu i srednju školu. On je cele svoje mladosti, znači od najranijeg detinjstva, trenirao fudbal i bio je mlada nada borca iz Čačka. Svi su mu prognozirali blistavu i bogatu sportsku karijeru. Njegovi roditelji su isto to verovali. I oni su svog sina redovno vozili na treninge i puno su ulagali u njega. I gajili su nadu da će njihov sin pre svega biti dobar čovek i uspešan sportista. Do 19. godine Ilija je to i obećavao. Bio je dete za primer. Postao je igrač borca iz Čačka, obožavali su ga i u školi gde je išao njegovi drugovi, a i ljudi iz celog grada. Svi su ga znali i govorili su blago roditeljima koji imaju ovakvo dete. A porodica Glišović inače je poznata u celom Čačku i važi za jednu od uglednih i časnih porodica. Roditelji su očekivali i verovali su da će Ilija da se ugleda na svog starijeg brata Nikolu, koji je bio dobar đak, dobar čovek i upisao je fakultet u Sloveniji,
koji je u roku i završio. Po završenom fakultetu, njegov brat je došao nazad i našao posao u Kragujevcu, gde uspešno radi neke poslove u jednoj uglednoj štampariji. Međutim, u Ilijinoj glavi se nešto čudno desilo za vreme njegove 4. godine srednje škole. Ilija je počeo sve ređe da ide na treninge, počeo je da izbegava sportske obaveze i da ne učestvuje aktivno u nikakvim dešavanjima, ne samo u školi, nego i u porodici i jednostavno počinje da se druži sa sumnjivim momcima. Ti momci su u gradu bili poznati kao dečaci koji su vrlo rano počeli da konzumiraju opojnu drogu heroin. Ilija je počeo čudno, znači da se ponaša, i jednog dana u kući porodice Glišović je zazvonio telefon i kada se otac javio, sa druge strane je bio Ilijin trener iz kluba i rekao je: interesuje me zašto Ilija ne dolazi danima na treninge i šta se to s njim dešava, počeo je čudno da se ponaša. Ovo je ocu upalilo alarm i on je proverio šta se u stvari dešava i kuda to ide Ilija. Prvo što je uradio, otišao i do njegove srednje škole. Tamo je tek doživeo pravi šok kada su mu profesori rekli da Ilija danima ne dolazi u školu. I onda je očajni otac počeo da se raspituje po gradu sa kim se to viđa njegov sin. I došao je do saznanja da to nisu momci koji vole fudbal, nego su to neki sasvim drugi dečaci koji vole neke druge sportove, po znacima navoda. Zapravo, ti dečaci su bili poznati po tome da su vrlo rano počeli da konzumiraju neke narkotike. Otac je odmah doživeo jednu vrstu stresa i bio je uplašen da njegov sin, ne daj Bože, ne koristi marihuanu. Odmah je obavestio svoju suprugu, što se naravno i ona kao majka uplašila, i dala je predlog svom mužu da odvedu Iliju na testiranje u bolnici gde bi proverili da li on koristi marihuanu. Pregledali su naravno pre toga njegove stvari, nisu ništa pronašli, čak nisu pronašli ni cigarete. Kada su odveli Iliju kod psihologa, da psiholog obavi razgovor sa njim, čovek je došao do zaključka da je Ilija na nekim teškim drogama i da mu ne treba psihološka, već naprotiv psihijatrijska pomoć. Naravno, u taj tim stručnjaka uključio se i psihijatar. I neuropsihijatar je posle obavljenog razgovora sa Ilijom, Iliji napisao uput za psihijatrijsku kliniku Laza Lazarević u Beogradu, gde bi se nad njim obavilo detaljnije ispitivanje. Roditelji su bili u šoku. Na ovoj klinici Iliji su odredili, znači, terapiju i zadržavanje u istoj u narednih nekoliko meseci. Ilija je ovde proveo oko 2 meseca i posle toga je dobio, znači, terapiju koju treba da koristi i roditeljima je rečeno da povedu računa sa kim se druži, jer pored psihičkih problema ima i problem sa drogom, konkretno sa heroinom. Odjedared njima se srušio nebeski svod. Od deteta od koga su očekivali da bude dobar čovek, dobar sportista i koji će biti uzor drugoj deci, jer kako je Ilija maštao, hteo je da upiše fakultet kao njegov brat i maštao je o tome da završi konkretno DIF i da bude profesor fizičke kulture. Ilija, koji je trebao da uči drugu decu zdravom životu, sada je odjednom bio neko koji je na ivici pakla. Sa receptom u džepu za nastavak terapije, Ilija se vraća za Čačak, međutim,
ne obraća se odmah svojim lekarima, nego traži svoje društvo. I on nastavlja da konzumira heroin. Roditelji pokušavaju na sve moguće načine da sakriju i prikriju ono što se dešava u njihovoj kući. I nije samo Ilija bio u fazi problema sa drogom i sa psihičkim problemima koji su nastali, nego kompletna njegova porodica. Svi su faktički postali odjednom pacijenti. Zbog velikih stresova, njegov otac doživljava 2 infarkta i zbog toga je prestao da radi u svojoj firmi, gde je bio ugledan, znači radnik i jako cenjen. Više vremena je provodio u kući i na bolovanju. Njegova supruga ne samo da je počela, znači da se brine sada i o Iliji, već brine i o bolesnom suprugu, kao i o nepokretnom svekru. Žena odjednom nije znala šta je snašlo. Pokušavala je da razgovara sa svojim sinom, koji je, znači, njen mlađi sin i njen miljenik, i gajila je nadu da će njene molbe i preklinjanja stići do njegovog mozga. Međutim, u njegovoj glavi je bila samo jedna misao. Kako da dođe do nove doze heroina i da se usreći na taj način. A zašto je Ilija razmišljao o narkoticima? Zato što je pripadao grupaciji mladića koji nisu dovoljno sazreli da ostvare ono što žele. I imaju strah od neuspeha. A sam taj strah od neuspeha isprečava da odrade finale onoga dokle su već bili stigli. On je bio uspešan i uzoran sportista i maštao je o tome da zaigra u većoj ligi. Međutim, strah od eventualnog neuspeha ga je odveo u suprotnom smeru i isti je morao da izleči nečim jačim što će suzbiti taj strah. I on je odabrao ni manje ni više nego upravo heroin. Međutim, taj heroin je radio svoju priču i učinio je to da ovaj momak umesto hiperaktivnog sportiste postane jedan zombi. I sve manje i manje je pokazivao rezultate ne samo u sportu, nego uopšte u njegovom životu. Znači, nezainteresovanost za fudbal, za školu i za devojke. Jedino o čemu je Ilija počeo da razmišlja, to je upravo da li ću imati novca za sledeću dozu heroina. Jer u ovom svetu, gde se sada nalazim uz pomoć istog, jako mi je lepo. A ne znajući da taj svet u kome se nalazi uz pomoć droge ima vek trajanja. A šta se dešavalo sa Ilijom u trenucima dok je on uzimao heroin? Ilija, kada bi uzeo, znači, novu dozu dopa, doživljavao je sebe kao veliku zvezdu. Njega je ovaj narkotik odvodio u neku drugu dimenziju. I on je uz pomoć svoje mašte igrao ne bilo gde, nego je igrao fudbal za najjače klubove. Tako dok je u polunesvesnom stanju ležao u nekoj mračnoj prostoriji sa špricem u veni, on je u stvari bio centarfor nekog moćnog kluba kao što je Real, Arsenal ili Manchester United. I postizao je veliki broj golova. Maštao je u tom svom haosu od droge da je on popularniji i poznatiji i od samog Davida Beckhama. On je bio zvezda kojoj se svi dive. I taj njegov svet mašte trajao je sve dok onog trenutka dok je trajalo i dejstvo droge. Kada bi prestalo dejstvo droge, on bi se probudio
u svojoj sobi u rodnim Kulinovcima i shvatio bi da uopšte nije bio ni na kakvom stadionu i da nema publike. On se budi i shvata da ima samo sebe, da mora da ustane, da bi otvorio vrata na koja lupaju njegovi roditelji, da bi ga pozvali kako mora da izađe van na svetlost dana i da ode do škole, da se vidi sa svojim drugovima i da počne da funkcioniše. On ih doživljava kao neke demone koji ga na silu izvlače iz njegovog lažnog raja. I on je taj raj želeo sve više i više. Sve više je želeo da pobegne od svojih roditelja i ne samo od njih, nego od čitavog sveta i od obaveza koje mu društvo nameće. Ljudi koji beže od svojih obaveza su slabe ličnosti i upravo utehu i izlaz nalaze u opijatima ili u alkoholu. Njih karakteriše nisko samopoštovanje i uopšte poštovanje i prema drugima. Oni nisu spremni da kontrolišu svoje emocije ili stresne situacije i napetost. Takođe imaju sklonost ka histeriji i dramatizovanju situacije koja se oko njih dešava. Kod njih je prisutan i visok stepen iracionalnog straha i nemogućnost kontrolisanja besa. Takođe, ove osobe imaju i slabu kontrolu impulsa. To je ono što je najvažnije. A slaba kontrola impulsa se razvija kod one dece koji od najranijeg detinjstva zahtevaju da njihovi roditelji ispunjavaju njihove želje istog trenutka. Recimo, ako su gladni ili žedni, oni ne mogu da izdrže ni 5 minuta bez hrane ili vode, odmah traže da im roditelji serviraju na sto ono što žele. Ako im roditelji u tom trenutku odmah ne serviraju ono što su oni tražili, oni odmah kreću sa histerijom. Počinju da bacaju sve oko sebe, da se valjaju po podu i da jednostavno luduju na svoj način dok im se ne ispuni traženo. I roditelji koji popuštaju ovakvoj deci prave veliku grešku. Jer nijedno dete neće umreti od gladi ili žeđi ako sačeka 5 minuta ili recimo 15-20 minuta dok roditelji to ne pripreme. I ako ste čitali Freuda, onda sigurno znate da postoji id, ego i superego. Kod ovakve dece, a kasnije kod ljudi, kakve sam upravo sada opisao, id sve vreme ima primarnu funkciju. Znači, pojavi mu se želja i odmah mora da mu se udovolji. Ego i superego kod ovakvih ljudi imaju vrlo slabu funkciju ili nemaju nikakvu funkciju i ne uspevaju da obuzdaju id. Upravo se to dešavalo i sa Ilijom od njegovog najranijeg detinjstva. Međutim, njegovi divni roditelji su govorili, pa dobro, razmažen je, mlađe je dete, sve će to biti drugačije kad poraste. Osim toga, on je veliki talenat za sport i kasnije, kroz život, postaće uzoran građanin i dobar čovek. Te noći Ilija je upao u svoju kuću i zahtevao je novac za drogu. Roditelji nisu hteli da mu daju novac. Rekli su mu, sine, dozovi se pameti, popij svoje lekove koje ti je prepisao lekar, a sutra ćemo otići zajedno na kontrolu. I to je kod njega izazvalo trenutni bes. Spustio je roletne na prozorima i vratima svoje kuće, ulazna vrata je zaključao da slučajno neko ne uđe, a još manje da može neko da pobegne iz kuće. Otišao je do kuhinje, uzeo je nož od 30 cm, prišao je svom ocu i odmah ga u njegovo bolesno srce uboo nekoliko puta. Zatim je uhvatio svoju majku i zaklao je tako što joj je prerezao vrat. Da bi onda nastavio svoj ludi pir
i otišao u susednu sobu gde je bolesnog dedu koji je dremao u tom trenutku u svojim invalidskim kolicima izbo nekoliko puta u predelu grudi. I šta je on ovim postigao i šta mu je na kraju krajeva i smetao ovaj nepokretni starac koji je sedeo u svojim invalidskim kolicima u susednoj prostoriji, to niko normalan ne može da kaže sa sigurnošću. Možda je on i u njemu video demona. Upravo istog onakvog kakvog je video i u liku svojih roditelja. On je ovim činom smatrao da radi veliku i humanu stvar. I kad se u tom trenutku probudio iz svog ludila i izašao, znači, iz svog tog nekog raja koji mu je omogućavala, znači, droga i njegovo ludilo, skapirao je šta je uradio. I probudio se u njegovoj glavi njegov pritajeni super ego, koji mu je rekao: Ilija, uradio si nešto strašno. Zbog ovoga ćeš morati da ideš u zatvor. Ovo nikako nisi smeo da uradiš. I Ilija se u tom trenutku strašno uplašio. I šta je on, molim vas, uradio? Zaključao je vrata svoje kuće, okrenuo se i on je tako krenuo ka kući svog prvog komšije. Došao je onako u majici, zvonio je na vratima i kada mu je komšija otvorio i pitao ga šta želi u 11:30 uveče, on je rekao da mu je potreban duks jer mu je hladno. Komšija je rekao: nemam nikakav duks i ne mogu ništa da ti dam. Zatvorio je vrata i zaključao je. Onda je on otišao do jedne kuće u susedstvu u kojoj je znao da živi jedan mladi dečko koga je znao, znači, iz komšiluka, i zazvonio je na vrata i kada je ista otvorila usnula domaćica, on je rekao da mu je potreban duks jer mu je hladno. Ženi je to bilo čudno, bila je malo zbunjena, ali dala mu je duks njenog sina, on je, znači, uzeo isti, ljubazno se zahvalio i otišao. Po njegovom odlasku u nepoznatom pravcu, 2 sata posle ovog krvavog pira, u porodičnu kuću Glišovića dolazi stariji sin Nikola, koji se upravo vratio iz noćnog provoda. I po ulasku u porodičnu kuću doživeo je veliki i težak šok, kada je video na podu tela svojih mrtvih i krvavih roditelja. Odmah je uzeo telefon i pozvao policiju. Rekao je: molim vas, dođite, ovdje su moji roditelji mrtvi. Policija je došla i na njihovo veliko iznenađenje sve ono što je prijavljeno bilo je do detalja tačno. Čak u susednoj sobi pronašli su i jedno telo više, a radilo se o dedi Sretenu, čiju smrt mladić nije prijavio jer nije video dedu. Kada je policija došla po Nikolinoj prijavi, oni su ustanovili, nažalost, da se radi o trostrukom ubistvu i Nikola je tom prilikom rekao da je to uradio njegov brat Ilija i da je on trenutno najverovatnije u bekstvu. Policija je odmah alarmirala sve svoje ekipe i dali su se u potragu za ovim mladićem. Tražili su ga cele noći. Ceo kraj je bio blokiran. I ne samo ovaj kraj, nego i susedna mesta. Policija je imala dojavu i informaciju da se Ilija najverovatnije nalazi u mestu Atenica pored Čačka. Ovo mesto je odmah blokirano i počeli su da rade pretres nekih objekata u ovom mestu. Tako da su i došli do jedne svečane sale gde se upravo te večeri održavala jedna svadba. Ušli su unutra i rekli su svima
da ne izlaze napolje, već da ostanu unutra jer traže opasnog ubicu. I ne bi želeli da neko bude greškom doveden u bilo kakvu opasnost. U sali je umjesto veselja nastao veliki strah, ali su svi postupili onako kako im je rečeno i naređeno od strane policije. I izbegnuta je panika. Policija je bila u pravu i u 10 časova i 30 minuta, dok je policija stajala ispred ove sale, kao jedan od punktova koji su organizovali u ovoj poteri, vidjeli su mladića kako im prilazi. Prišao je i onako bez pardona je rekao: gospodo, da li imate nešto slatko da pojedem, ja sam gladan. Isti su odmah vidjeli da se radi o Iliji Glišoviću, vezali su ga i odvezli u policijsku stanicu na saslušanje. On je dao izjavu i rekao je da nije ubio svoje roditelje, već da je ubio reptile koji su demoni i koji se hrane adrenohromom. Tako je on, molim vas, video svoje roditelje. I rekao je da je time uradio veliku stvar boreći se protiv novog svetskog poretka. Policija je bila u šoku. Prosto nisu mogli da veruju šta ovaj mladić priča. Mnogi su ga čak i znali kao dobrog i uzornog sportistu. Međutim, u čitavu ovu priču uključio se tim psihijatara koji je predočio tužilaštvu da se zapravo ovde radi o psihijatrijskom bolesniku i koji ima uredan karton o lečenju u uglednoj klinici Laza Lazarević. Šta će biti sa ovim mladićem u smislu daljeg postupka suđenja u vezi ovog slučaja, odlučit će psihijatrijsko veštačenje. On je poslat, znači, u zatvorsku bolnicu u Bačvanskoj, gde će tim najuglednijih sudskih psihijatara ustanoviti o kakvom je profilu reč. I da li se ovde radi o čoveku koji je bio svestan šta je uradio u trenutku izvršenja ovog krivičnog dela. Ako se dokaže da je ovaj momak bolestan i da nije bio svestan svog dela, najverovatnije će ostatak života provesti u bolnici zatvorenog tipa u Bačvanskoj ulici, odnosno u zatvorskoj bolnici. A ako veštaci ipak kažu da se radi o zdravoj osobi, bit će mu suđeno po članu 114, za što je predviđena zatvorska kazna od 10 do 40 godina zatvora. Bilo kako bilo, moramo posebno da obratimo pažnju kako odgajamo svoju decu. Da ne bi postali narkomani. Nijedan narkoman nije srećan, osim kad je pod dejstvom određene supstance. Narkomanija je veliko zlo koje se uvuklo u naše društvo. U zadnjih 10 godina u Srbiji je od overdoze preminulo 723 narkomana. Ovi mladići, zato što se uglavnom radi o mladim osobama, obično starosne dobi između 22 i 45 godina. Ovaj starosni period čini 90% preminulih. Od 723 osobe koje su umrle od droge, 88 su žene. A zašto je 10 puta manje žena od muškaraca? Upravo zato što sam rekao na samom početku je razlog to da su majke više vezane za svoje sinove miljenike nego za ćerke. I od njih svojim ponašanjem nesvesno prave buduće narkomane i problematične osobe. A od ovih 88 žena, 90% su uglavnom drugo ili treće
dete u porodici. To je u stvari ta treća ćerka od koje se sa sigurnošću očekivalo da bude muško i naslednik porodice i porodičnog prezimena. I svi joj se obraćaju sa sine, sine, sine. A što je najgora stvar, na nju najmanje i obraćaju pažnju jer je ona očevo najveće razočarenje. I na kraju utehu pronalazi sa lošim društvom i narkoticima. Dragi prijatelji, u ovoj priči dotakli smo samo vrh ledenog brega kada je u pitanju narkomanija. I voleo bih da ako slučajno među vama ima i onih koji su uspeli da svoje dete izvuku iz ovog zla, podele sa nama svoje iskustvo u komentarima. Jer možda će baš to nekom drugom roditelju pomoći i spasiti ne samo život nekog mladića, nego možda i čitavu porodicu. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.